još u meni gori sve, srce ko mašina je. Mileta Kitića nemate priliku često da vidite jer je jedan od retkih pevača koji se ne eksponira u medijima bez pravog povoda. Ekipa Glamura čestitala je popularnom pevaču na statueti Beogradskog pobednika, a on nam je objasnio za koju kategoriju je nagrađen. Za album godine, kako za Pakline godine, bila je vrlo prisutna pesma i za pesmu Lenka, koja je ovih vremena napravila veliku slušanost. Znači da još trajem, da još nešto vredim, čime ljudi zovu i eto daju mi neka priznanja. S obzirom na to da je pevač u srećnom braku sa Martom Savić, zanimalo nas je da li supružnici čuvaju nagrade na istom mestu ili svako ima svoj prostor. Za mene malo veća prostorija treba nego njena. Pa imam jedan deo tako u kući gdje ostavljam to, našao sam, baš su bili neki iz televizije, novina, pa se to slikalo i čuvam to kad prestanem da radim ovaj posao, da imam lepe uspomene. Ona peva od kad zna za sebe i od kad mi znamo za nju. Znali smo da je talentovana, znali smo da to voli. Nedavno je u javnosti osvanuo snimak Martine i Miletove ćerke Elene, na kojem ona peva pesmu Whitney Houston. Zanimalo nas je šta otac misli o ćerkinim glasovnim sposobnostima. Ona ide u Artemedia školu, znači oni dole imaju sve i glumu, i pevanje, i komponovanje, i režiju, i sve. Ona se odlučila za pevanje, a da li će biti, ne mora da znači, možda je talentovanija za nešto drugo. Međutim, ja ću je podržati i evo im dole profesori njeni su izuzetno zadovoljni s njome. Mediji su Elenu spremno dočekali te se više spekulisalo o njenom stasu nego o glasu. Mora da bude spremna na to čim si... Bilo da si ti poznata ili od poznatih roditelja, da će biti stalno neko pisanje, da li pozitivno ili negativno, spremna budeš na sve, kao i ja. I u mene svašta je bilo pisano. Tada smo se prisjetili ranijih natpisa da je Mile operisao kapke. To je davno bilo, da sam operisao kapke, a to je sve po toj, već 7-8 godina, kada sam počeo naočara da nosim. Snimao sam ploču Šampanjac, Dejan Milićević mi je radio omot i kaže, ajde da se slikamo. Imaš, kaže, neke naočare. Ja imam neka, su ona, kako se zvala, one bekar naočare, ne ovako malo crne. Ja je stavim, slikamo se i nekako ispala ta slika interesant. I ja nju stavim na omot. I onda se počne, operi su oči, jedno moko ovamo, jedno onamo, ovo. To je meni bilo interesantno. Nosi naočare Aca Lukas, nosi svi, pa šta, svi nosi. Ja, jak su umoran i malo je da se popustilo, ali 6 banki, braću. Popularni pevač nam je prepričao i anegdotu s jednog nastupa. Pre 2 godine sam imao koncert u Cirihu i jedno 30 klinaca uzrasim među 7, 8 do 10 godina, svi nose tamne naočare i izašli naš napijek. Budući da su Miletovi vikendi radni, tek nedavno je našao vremena da se posveti radu na novom albumu čiju naslovnu numeru pod nazivom Knockout je već ekranizovao. Ona je smrtonosna, sad je logika u krizi, zar muško pada na strada od jednog pogleda. Jedan mjesec dana nisam radio, odmarao sam se i došle su neke pjesme nove koje su se svidjela i snim sam ceo album. Jer imam 30 snimljenih ploča, preko 300 pesama imam snimljenih. Nemam potrebe da snimam svake godine. To treba mlađim pjevačima radi programa, kad izađe uveče otpjeva 2-3 svoje, mora pjeva tuđe. Ja ne moram na moju radost. A na radost svih njegovih fanova, novi album bi trebalo da ugleda svetlost ovih dana, a verujemo da će pojedine numere pomeriti granice kao i svaka Miletova prethodna. Ali ja bih pristao